Trece runde. Kategoria 157 kg. Dimitri Stefan Rokica, crvena oprema i Manić David, Pirot, plavi ugao. Dobra akcija Dimitrića, ali ne baš konkretno, sve očekujem nešto više. Doduše, poznajući školu Vasiljevića, očekujem više, očekujem malo bolju taktiku, tehniku. Zadnjih 10 sekundi. I odličan levi apekat Manića, dosta sporad je pogodio.